I pored optužbi, istraga i hapšenja za korupciju, tri četvrtine građana ipak ne veruje u borbu protiv korupcije, pokazuje istraživanje Agencije za borbu protiv korupcije. Predsednik vlade Ivica Dačić kaže da je baš tu borbu država postavila kao glavni cilj, a da slučaj Agrobanke nije bio samo pokazna vežba. Ne mislim da je to dovoljno, to je samo jedna od akcija koja se vodi, koja istraga o tome će biti nastavljena i dalje. Znači, neće se stati na ovome. Ali kao što ste videli, svi ti slučajevi su pokrenuti sa neke mrtve tačke. Ja ne mogu da kažem da se o tome ranije nije vodila istraga. Ne kažemo Agrobanci. Premijer je potvrdio da bi se mogao istraživati i rad firmi Miroslava Miškovića. Pa naravno da hoće, ukoliko ima za to razloga i naravno, ukoliko ima dovoljno dokaza da li su u pitanju neka krivična dela. Kao što znate, o tome se i potpredsednik Vučić je pričao o tome, znači da postoje tu neki predmeti koji se nalaze na spisku onih privatizacija koje će biti ispitani do kraja. Ocenu o prisutnosti korupcije u Srbiji šef delegacije Evropske unije opisao je u dve reči: nije najbolje. U izveštaju Evropske komisije o napretku za 2012. Srbija je na dnu skale. Srbija je u borbi protiv korupcije stagnirala od 2007. pa čak i nazadovala prethodne godine, tako da su ovi podaci u stvari poziv za buđenje, da se ulože veći napori. Zato bih voleo da naglasim da je za Srbiju vrlo važno da odoli iskušenju da se poredi sa najgorim članicama Evropske unije. Verujem da ova vlada to ne želi, već da naprotiv želi da se poredi sa najboljima. Građani ne vide strategiju države, ni preventivne ni represivne mere, i smatraju da borci protiv korupcije moraju bitku da počnu u sopstvenim redovima, pokazuju istraživanja. Ministar pravde Nikola Selaković odgovara da će ova vlada u obračun krenuti baš iz svog dvorišta. Naš sistem se zasniva na odgovornoj vladi, na transparentnim javnim institucijama. Vladi koja radi efikasno i podstiče čitavo društvo da gradi sistem borbe protiv korupcije. U toj borbi potrebno je krenuti upravo od čišćenja svoga dvorišta. Osim spremanja dvorišta, Selaković je najavio i da će do kraja ovog meseca Ministarstvo pravde doneti svoj plan integriteta i etički kodeks, a da će u prvoj polovini sledeće godine predložiti antikoruptivni zakon o zaštiti uzbunjivača.